Gdje si ga obrija? Obrija sam u šupanjuka. A šta ti mala? A ja sam uzela na jaja. Čekaj, stan! Druže Slobo, imate li neku posebnu želju? Ako kolac nije dobro zašiljen, onda nećete da mi ga gurate u šupak. Večeras je naša fešta, večeras se Slobo peče, nek se peče i okreće, dok ga jebe nije imao sreće. Večeras je naša fešta, večeras se Slobo peče, nek se peče i okreće, koga jebe nije imao sreće.